Vaterpolo je jedan od najtrofejnijih sportova u Srbiji. U Pirotu je tek u povoju. Zato raduje činjenica da vlada veliko interesovanje za školu vaterpola u okviru Božićne škole. Veoma smo zadovoljni svakom Božićnom školom pa i ovom. Odaziv dece je prilično solidan, mi smo zadovoljni, znači ima oko 20 novih polaznika. Uključili smo i neke stare, čisto radi lakšeg snalaženja i pokazivanja na neki način ovim novim polaznicima šta ih očekuje, šta želimo od njih i eventualno da ih na neki način privučemo da ostanu kod nas u klubu. Treninzi na zatvorenom bazenu su od 10 do 11 sati. Mališani uče osnovne elemente vaterpola. Da bi mogli da budu pravi vaterpolisti, moramo prvo da ih obučimo totalno što se svih tehnika plivanja tiče, a nakon toga uvodimo lagano u tehniku održavanja na vodi, nožna tehnika, nakon toga i tehnike polako približavanja sa loptom u vaterpolu i ostalim tehničkim stvarima koje će najlakše da ih pripremaju u vedu u vaterpolu. Neki od dečaka već treniraju u vaterpolo klubu Pirot, drugi se prvi put susreću sa ovim sportom. Ja sam Janko Ilić, imam 12,5 godina, u klubu sam već 3,5 godine i treniram od početka, od kad sam otvorio bazen i kad sam pričao tek zatvaranje bazena. Si onako baš zavoleo vaterpolo? Pa da, ja sam zavoleo vaterpolo iz ljubavi i zato što sam dobar plivač bio, kao mali. Kaži mi, koji su ti neki omiljeni igrači, platiš vaterpolo? Pratim vaterpolo, omiljen igrač mi je Filip Filipović, naravno, i to je to. Zovem se Petar Đorđević, idem u školu Sveti Sava i... Si prvi put na vaterpolo? Da. Je li ova školica interesantna, kako ti se čini? Pa da, interesantna je, da ima nešto i da naučim. Su treninzi teški? Pa ne, malo, samo naporno, znači, ništa. Da li bi voleo da jednog dana budeš pravi vaterpolista? Da. Ja sam Novak Živadinović, idem u školu Dušan Radović, imam 11 godina i ovde treniram već godinu dana. Znači ti si u vaterpolu klubu Pirot, za tebe ovo nije ništa novo? Ne, ja sam odabrao ovaj sport zato što je koristimo sve mišiće i razvijamo se. A su treninzi teški, gledam trbušnjaci, sklekovi, pa sad plivanje, je li teško? Malo su naporni kad plivamo. Vaterpolo je specifičan sport i zato je podrška našem klubu neophodna. Obećali su i Nikola Rađen i Viktor Jelenić prilikom posete Pirotu. A talenata ima, neki od njih, poput Janka Ilića, već su bili i u kampu Vaterpolo Saveza Srbije. Dobro je poznato da se kvalitet rađa iz kvantiteta, zato je ova škola dragocena.